Ja kažem da ne radi, ona će da radi. Je li moguće da će to da radi? Ali nemoj to da radiš, evo je. Dobro, ti je nagovaraj da radi loše stvari. Pa bolesnik. Taman, super da mu idem kasnije u emisiju. Odlično. A što? A što to? A zašto? Šta zna? Šta sam ja? Aj, reci, šta sam ja? Hoćeš ja tebe sada volim? Šta sam ja? A Urija tebe sada volim? Aj, samo probaj. Sad ću te volim. Aj, probaj. Sad ću te volim. A što to radi? A što? A što? I šta si sad postigla? I šta si sad postigla? Šta? Da ti je bitno da li super, Toni. A što? Što ti je Sandra predala nešto? Pa je, ti? Neću, pa nisam ja ti. A to, a ti ljudi što ideš kući sutra? Šta je to? Farno, 20 godina u realityu. Ćao! A što nosiš njegovu jakonu? A što nosiš njegovu jakonu? Ali ja ne drkam Kurčeva u realityu 20 godina. Srećo, pa ne drkam Kurčeva 20 godina. Pališ kući sutra. Pališ, ali ja sam i krenula se kupom. Ali ja sam krenula se kupom, ništa mi uradila nisi. Ne drkam Kurčeva u realityu 20 godina. Ja idem kući u što ste. Vidi, ideš kući sutra, ali ja ne drkam Kurčeva u realityu. Ja sam krenula da se kupom. Ja ne drkam Kurčeva u realityu. Šta je bilo prošlo? Što kaže Daniel, u 11 ujutru pored Sauera. Sada pored Sauera. Drkaš Kurčeve. Kristijan Golubović! Evo šta je kreten uradio! Kristijan Golubović se krsti što ovom čoveku drkaš kurac. Ako mi je bubica sjebana, ona će da plati. Reci sad ispred mene. Šta, jel ti je drkala kurac u 11 ujutru, klinko 20 godina, ovde pored Golubovića i Saura, ti je bilo neprijatno? Jeste! Evo potvrdio! Evo, potvrdio, jesam, potvrdio. Žao mi je, ali ja sam srećo krenula se kupom. Ali ja sam srećo krenula se kupom. Ali ja ne drkam Kurčeve s 20 godina u realityu da bi ostala u istom. Sad se setila, da, a znaš zašto? Zato što ne možeš da priznaš da s 20 godina je jako moralno u 11 ujutru u punoj sobi drkati kurac ovom dečku. Tako je. Meni ništa nisi napravila. Ja ću da se okupam jer sam krenula. Što lepo ti je Ša rekao. Ideš kući sutra, žao nam je. Evo potvrdio je gospodin da mu je drkala kurac. Izvoli, bravo za drkanje kurca u 11 u punoj sobi. Ovaj dečko ovde, Sauer se krsti neprijatno čoveku. Golubović! Sauer nije spavao. Daniele, jel bilo tebi neprijatno da ne možeš da kažeš ti Ćuti, ti si ovo zakuvala, ideš, trčiš tamo. Jel